E ljudi, dobar dan, dobrodošli u naš novi vlogster. Mi vam sad danas evo skoro do pola četiri popodne nismo uopće snimali. Zašto? Jer smo ujutro bili u crkvi. Onda smo došli doma pa smo iz crkve imali goste. Pa su nam sad malo prirošli moja draga sestra i njezin dragi dečko. Tako da sad smo na brzinu radili ručak, idemo svi zajedno ručat, pečemo palačinke, opet da probaju moje famozne palačinke što sam i jučer i prekjučer i svaki dan što pravim. I uglavnom ovoga, družimo se i snimamo se, njih smijem snimat, dobila sam ovoga odobrenje, tako da eto, njih ste već viđali u videu. Ostanite s nama. Ja tu još nisam pokrenula. Koju? Koreko sad se za lijepo prozno već druga. Lijevo rupa se slučila, ali ide, radi se s ovom. Aha, stavili su već dešte. Mi smo si inač pravili, zato ne zvala, jer smo mi htjeli da ako dođete, da pravimo burgere. Što? Koga? Burgere. Burger. Hamburger. Ja razumijem burger. Ne. I, ja razumijem bungur. Ali mi smo se kupili neko meso koje prvi put sad smo uzeli. I ne da smo se razvalili. Znaš ono kad se prejedeš, pa ona je mrtva bila. Ona je gotova šnicle vini? Mjese. Gotova je, ali... Moraš ispeći. Moraš ispeći. Mislim, gotovo je meso. A možda je u začnitu. Razbav. E da, i ovo nam je tu... Tiče, ti imaš samo onaj roštiji napravo. Čuj, Siniša, malo. Siniša, te šute sam se. Ovo, makri se, evo, tamo se ni ne vidi. Ovo vam je tu glavna i odgovorna za baby shower party. To me svi pitaju, kad će biti, kad će biti, kad će biti. Kad saznaš... Kad će biti, Marina? Kad doktor kaže, ja imam drugog petog kontrolu, a njih nema. To znači da bit će u petom mjesecu, a kad se odbira? Ja sam ti rekao šta da napravimo. Od 15. Pa odemo u bolnicu tamo i to je to. Ne. Šta u bolnicu? Pa da vidimo. I onda mene ostave u bolnici i nemate šalve parti bez mene. Kad ti lako ćeš plesat. Ne, Siniša je rekao kao neka, pošto moj ginekolog nije htio reći sad, da idemo kao u bolnicu, da oni pogledaju pa će nam oni kao tamo htjet napisat. Ali zamislite, odeš, odeš u bolnicu, oni ti kažu jedno i sad se ti veseliš, ono se radi, imamo to tamo u bolnicu. To može i ovaj reći. To može i doktor. Pa dobro, ali sam zato čeka kao da budu zapravo ja sam, kad ste prvi put pričali o tome, ja sam zapravo prvi put i mislio. Ne, ajde mi je ovdje. Nećete to čekat do kraja. Gdje se žao kraja? Pa i onda mi prvo rekao, pa Lorena je mu se rekao, kako će kupiti ako stvari? Ljube, ajde ovako. Do poroda misliš? Ajde ovako. Ono, ne, porod, mislim sam tipa ne znam, ne znam, ne znam, ne znam, kako će mi znam, ne znam. Ajde, čekaj, nema prekidam, Vitali broj 2. Ajde ovako napravimo. Čekaj ćemo. Pa šta? I kako ćemo dati ime djetetu? E, ne znamo ni kako ćemo ime dati djetetu. Oni, a imaš li predlog za žetku? Pa bit će cijeta, ja sam... da bi... Nemam ja predlog, ja i ona se razilazimo u predlozima. Kad se ja, ona želi neobična imena, ja volim... Obična? Obična, volim naša imena. Danas on meni kaže... Mi naš spominjali za Valentinovo i ono podoruška. Valentino. Rekao, šta Valentino? Šta ka, šta misliš? Molim te, rekao. Dobro, mi je palo na pamet tabla, ja sam želio se... A ti voliš te, bez vezme. Ja volim naše imena, meni to... Čep, tu je glava. To će ti samo reći, teto, ja sam ti znaš. Dječak, ja devojčica znaš. A šta ti misliš, Lorena, koji ti da onaki žensko je? Ne znam. Pa da, ne može biti sad neko... I volim, rekao, lijepo muško, dva imena. Od ta dva će biti jedna. Ali ja sam rekao, za ženska imam... Ali ti ćeš mora pomoć, pravi ti one mafije, ne? Teško je to, mada ja sam tako, ne znam, ja volim to tradicijom iz jednog razloga. Znači ako se tako zovem i prezivam, ne, onda nek zadržimo ne muži tako. Gdje moj to pjeva, to onda znači da će biti muško. To Sviti pjevala. Znaš li to Viti pjevala kad sam bila s njim? Ne višnje. Ne, tresli su punu košaru, da. To je pjevala. Ona će biti što je, vi nema bio više. Bio mali brate Cigo i mala Marica. Išli su u voći i brali jabuka. Tresli ja ovo sam preko vidim u ovom. I ona tresla trbuha, vi to iznutra. Još i oni, kako ste rekla da će zvat, da će reći gormiti? Kupni gormita, da. Što je to? A oni ko neki... A neki pijuni da. Za dušake. A mislim nek bude, ja budem muško, ja ću se... Znaš kak će biti? Ako bude curica,
Veseliću se. Ne, veseliću se zato što se meni ispunila želja i zato što ću biti sretna zbog broci. A ako bude dečko, onda ću biti onak iznenađena zato je li moguće da Siniša napravi još jednog sina. Izbriš ovaj dio. Je li moguće? I onda ću biti sretna ovoga, mislim zbog to. I bit ću sretna zbog Vite, zato što Vito želi brata. Ja. Da, njemu je to totalno, sad dok on doporaste, njemu će to biti totalno više sve jedno. Mislim, onda će biti ljepo vrijeme da možemo to vani. Da, u dvorištu, ja isto mislim. A to je odlično, pa lijepo sam rekao, od 15. maja planiramo neki dan. Dok se vratimo te 8.9. to je ponedjeljak utorak, znači za vikend je... A to tamo onda za Ivone rođendan. Polovine. Po šta, može to sve u našem stanu biti. I šule bi. Za tvoj rođendan da napravi možda sve i gotovo. Dje, u vašem stanu. Možem to, to je što ti se ljudeš da možeš sve. Svi u morakta. A ko će mi? Ko je Sardini? Dinka i Patrik. Možda i Kristina, Igor. Kako neće biti? Mrki. A bilo bi dobro da je rekao lijepo vrijeme da možemo na vani. Da. Ko za rođendan, ovo baš bilo dobro. Pa dobro, da, tebi u... Posle tvoj malo. Ja sam razmišljala. Na prvog ja 31. Rekao, meni je više ona starija, cool, vidiš. One. Da, veći. Ali ako kažu kišu i ne može to puknut u boravku, onda bolje balon. Da pukne. A ima i balon dobar, ono bar što ja gledao, što ne baci one sitne gluposti ili nekom feta, nego su malo veći komadi, da budu konfeti i skupto. Da budu mali balončići. Da, hoćeš ti. A to ako misliš onaj, onda ćeš u veliki plavi balon. Ne, a već imamo ženu koja to radi. Napuni pogrešan, da je pogrešan. Isus. Sam taj cirkus zamijenjeno naruče pet ljudi, sad je zamijenjeno. Ja, sam misle pukne tu od sunca u auto, znaš, ti ja se pojela. Joj, znam, da šuti, da mi to vidi malo, mama. Iskreno, takve stvari da se desi. Mislim da se desi da pukne mama u auto. U nikom ništa. Da pukne ništa. Probim auto. Pa nije šta pokupiš, to je zdravo, ne dođemo tu, kažemo desilo se to i to nećemo biti zdravo. Vratimo se nazad, napunimo pa. A napuniš drugi ili napravimo neku drugu priču, što je tako se desilo, je li tako? Ali život je velika situacija. A sigurnije ti ovo, puf, možemo na balkon izaći puknemo. Nije na balkon, nije to snimat. I to mora biti onaj veliki natpis koji bi to tako. Zato ste sva govorna. Da, ali morate se i obući onak lijepo, na primjer, ili ti na primjer, šta smo mi ružno obučeni? Ne, naprimjer, jel ti plavu haljenu roza, on nešto super. Vrme, ja u nijednu svoju haljenu trenutno nestanem, tak da... Logično, ti sklopi dve. Da. Vito će isto biti nekako u šorcu majice. Bilo fura, Siniša i Vito ne budu u nečem plavom jer oni su za dječaka tim, a ja i moja brojci mi smo za seku. Brojci, ona jadna neće zvati da drena. Može vrlo se gosti u buku, kako ja sam ju nazvala broci moja coci, ja nje tak te, pa mi ona će mu biti na stanu broci mojci. Ona ima tako te neke stvari koji ti, znači to nevratno, znači voli spavati, to je kao da si ti rodila. Da. Da im je mala tako i ti isto sitna. Da. Kao da si ti rodila. Opet. Da. Ja, znači, ako je povukla na tetku... Jedino što nije dobra na tetku. Tetka je bila užasno dijete. Moja mama s njom živaca. To je brocan pukupio. Da, to je Vito pokupio od nje. Vito je isti koji ona... Nije spavala ni po danu, ni po noći. Vrećala, krećala, ništa nije bilo zanimljivo. Nije se htjela igrati s ničem. To govorimo od periodu od 0 do jedno dve godine. Onda dvije godine je bila dobra. Da. Ista. E. 2,5 kg, 20 godina. A zamisli ovo, vozi ju mama u kolicima i ona znači toliko lupa nogama u kolicima. Već evo, bila je ko može sad brojci. I dizala se na ono gore i stajala kako se seka diže naša usjedalica. Tak je ona i tak je mama vozila. Mama je sam bila sretna da ona barem i stoji u kolicima. Ne htjela sjedati i vozica. I onda mama je li, ja uvijek moram imat nenormalnu djecu. Ti su vrištala, pa sad i ova vrišti. Koji vam je Bog? Da, a te nenormalne djece najčešće u životu ispadnu pravi ljudi, tak da, vićemo. Šta sad došli da će se ipak biti nenormalno? Ko znam. Ona je dobro dijete na Sinišu, takav je Siniša bio dobar. Pa vidiš kakav sam sad nenormalan. Kaže, njegova mama, zamislite, njegov brat, znači 5,5 godina su razlike, njegov brat mora spavati s njegovom mamom u krevetu, a ona njega šutne tamo u... Malu koljevke su koje je imala i on šuti, evo, ko naša coci, to je baš na njega ona.
Zolci. Dobro, ali realno, da nisam radila ono seansu, ništa ne bi bilo od toga. Ono što bi da dona, ono, pa kako nazvaju, taj Gretman, ono je... I to. Dobro, dobro. Ko zna šta bi sad bilo? To je najviše. Muka bi ti bilo prisjelo, ne bi trebalo treće, jer bi ne treba više. Da, to je. Ja sam isto sigurna da je to još puno pomoglo. A sad... Ja znam samo da... Ja uvijek kad pričam s njom, rekao, kako moj bato? Znam da mala šta ona uvijek od mene, uvijek njegove priče zanima, a zato što volim, ja iskren sam, šta se treba reći, ja baš volim baš žensku, da nije tako, volim ih sve, ali, a to je valjda što sam sam muško pa te privlači da imaš da pričam s njim. Ali sam naravno svojim obušenjem. Ali nećeš, ako budeš dobio muško, jednog dana pa ti to muško bude bilo ko naš Vitan, pa će više biti mamin sin, pa će stalno biti mama, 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 pa neće tatu ni doživljavati, onda tata osjeća pon mene baš ne voli, pa onda kad tata dobije čera, kad će hrli za svojim tatom, onda tata kaže pa džez bila prije. A šta, dukčija. Pa, to se vremeno mene, znaš kak je Siniša rekao više, ma kak si tak slatka i pametna da sam znala, kaže prije te napravio. Joj. Da, pa ona se počela pričati, ona je sve, sad najzanimljivija, da. Čudo, čudo jedno. Ali ne može, se, ne može se opisati osjećaj prema jednom, a prema drugom, to je. Nije lijepe, imamo sve super vanta, ali ta nježnost nije. Da. I ona kad ona stane, pa tata, ušpici onaj glas, nježni. Ne može ga vanta, ja ne mogu, ja pokušam biti kod njega. On joj dođe, on joj ovak, mila, mila, ona se sva njemu prepusti. Dođe vidjeti sam da ga pođe. To što vidiš da, tu muškost u djetetu. Nije to da, da su dječaci, kak bi rekla, odurni. On će stvoriti neku potrebu možda sa 18-20. A dobro, ovo vidite, pokupi od mene to. E, da ćeš zanijeti još jednu stolcu onda tu, za gospođu baku. A ti ono? Za gospođa vi, nemojte vi meni vi, molim vas. Da mu kolegi, ne svijedam u stolicu. Naprimjer, ja palim tvoje vlogove i sad ja gledam naš tebe, pa ti sa sekom i to, i sam slučio još Vito. Evo, Vito došao u školu, mama, vidiš što sam ja, a on spominje, taj ga ma da, pa iskreno, ja služu ono gledam, sad ti snimaš nešto i sad ti pričaš, taj, ja uvijek nekako, reko dobra, ja prebacim ono, reko daj da vidim njih, hoću njih da vidim, za ovo me zanima. Pa sad što, ono, sa njim ću pričati svaki put kad odim, a on njegova priča jednom u milion, kad on ima svoj neki minut i kaže, bo ja ne, zubiram tvoje zube, da. Ono, neku svoju, neku ideju, nešto. A za dvije godine neću se ni prijići, već se ja čao i izaći napolje. Koji svako nije može, ti je koji više stavljaju. A danas prešla ko bila neka djevojčica, starija je ona, da vidi se. I tamo pičkarala, trčkarala, a ovo ti je cijelo vrijeme bilo ispred crkve gdje ima jedan križ sa Isusom. Ići s tobom. To kaže, mama, ne mogu ići tamo, kaže, kod križa se, kaže, prijat s Isusom, možeš. Ići s tobom. I sad ta djevojčica trčkarala. I dođe on k njoj, znaš, vidim ja, primit će se on k njoj, primit će, dođe on k njoj, priča nešto s njom, ja rekao, kad je završio, dođe on k njoj. Dođi to brzo. Gledaj, kako shvatiš o toj curci, inače se on srami, znaš. Pa ja sam njoj došao pričati o dragom Isusu, da su oni njega, oni vojnici, da su ga tukli i da su ga stavili u križ. Ja sam njoj sve rekao i pitao sam joj, se ti brineš zbog dragog Isusa? On definitivno, on će biti povezan, toliko povezan da će... On već od, pa sigurno 3 godine sad već. Sad da već. Jako. Dosta. Onda je baš... Da je pritvor sam vrata. Mogu sam dobiti bibera. Da, ima. I soli biber se niša iz opa. Što bi rekao, mamo, da papar, daj ti meni papar. Da. Siša bibre. Bibre. Da. Žuta pa kisi. Zelena pa kisi. A sad ja natočim da ne nasipaš ljuke u ciklu. Kako to držiš, Tanja?
ovi i to jednako. Ali ja tak najbolje kad ti ovoga montiram video, onda ti ja najbolje vidim Sinišini pokret, ono, hodanje, tijelo, mimike glave, sve identično Vito, rekao Vidovi glava, isto sve. Mekane su, jel da? Dobro smo da potekla. Super, to da je brašnom to tvrdo. Kako kuburite sa uljem, sad da ne trošite ulje. Ne, imamo maske. Sve pečemo. Ulje sam eto tako malo u juhu i u salatu. Ali to mi isto nije logično. Naprimjer, sad da ti krene rati, da moraš ići vani iz kuća, ali nešto. Kuš ti sad sa 20 kg brašna? Potaš ostati. Ne možeš ti to nikdje na svoje leđa, na krkač ti. Sve ostane, sve. I da kreneš dole, da moraš se odavdi. A što sad će u auto trebati brašno, to mi je prva stvar što sigurno stavno. Vreme, gdje je brašno, ono ima još u šteku, gdje je brašno. Da. Vama, da se svađamo sad. Dok je dobro na primakni taj stol. Pa zašto vas imamo muški? Živ, jaka, lakata. Hajde, šta će ko? Onda ja vam mažem nešto ste sami. Kuz pošli, ne možeš, ne može, ko vidi, ali ja vam ne može niko. Ja mogu. Ne može, on je moj mali bado, koji je porazio za je veliki, pusti mu nogu. Viš da te uopće ne fermati. Ma da. Na Bojan ti donio čokoladu, ma. Koju šta ti smaza cijelu. Ma da. Jesi mu donio čokoladu? Evo, Juri želim preko. Kako vam? Ja ne budem vam. Ušila. Ma, tebe bilo boli. Ima ti sestrice. No znam. Ovo je malo bilo. Papučića? Ne. Možda ju donesem. Ej! Ne! Probudila. Eto, vidite, probudio se. Evo maki. Molim da bi se. Čokoladno. Idu ponesi. Dodim ja. Ne. Smiri se s tom rukom. Ajde, Bojane. Maš. Ajde, Siniša, maš. Ne šefali sam. To je bijelo. Jednu tu i dosta. Ja nisam znao da ne mogu imamo. Ta je ispod crna. Pola, pola, nije ispod. Da. Na vrh. E sad ću ja ovdje sve. A vi to znaš da ne smiješ cijelu bolest? Znam. On je bolestan. Nisam bolestan. Čuje, da? Nisam. Ako su bolestan, ne smiješ sutra u školu ići. Jesi bolestan. Dobro, dobro, polako, polako, Miki. Ti ne znam to. Da si se zavisla. Ti ne vreš, da? Jede. Jebe. Sile sam toliko pojeo palačinki da mi zvoriš. Palačinke. Jel ti? Pa ćeš to ponadu dati da budu tamo palačinke. No, I don't. Jer svi pijete ovu iz aparata. Jaki. Jel, polako. Da. Maša. Brocana. Da, od čega bi želio? Od kukuruza. Ja bi želio ima ladom. Jel ti mogu ja namazat? Može. Možeš. Hvala. Jel ti imaš bebu? Nemam ja bebu u mom stomaku, već mama. I tata nema. Pa ja imam nešto drugo, šta ja imam? Bali. Prošle godine bio Airman, sad je Bali. Ona grli se jako, ja ću tebe, može? A mora! I tačka. Kako se tako teško razmazi? Vidi, vidi zato što se ne radi. Možda malo petima, da? Grine. Svijetko? Kako priča te seka? Še rekao tata, jesi ti mrgund? On nije mrgund. Zato što ti je on Bojane stalno smrknut i ljut. A nije mrgund?
On je smrknut u Italiji. A ti? Ti si mali smješko. Da, jedan smjestica. Mala pinguin. To je Medo. A ti si za ovo? Ovo je smisletka. Evo ti te zbunda. A kosa će biti isto frčkavi mali. Daj ti. Staj je moj. To šta ti da? Jel mami svoje? Mama. Hvala. Slatki, tapatki. Vidi je. Ma 30-ero takvi. Kuda da skaču u haljinicama. Da. Dobro, Arena, i ne možeš mi isplutelo ni sa njim lagom. Ali pusti da pita, samo jazim, pusti da nam. Je li ovo tvoja Duda? Šta? Šta? To ti je tetka. Hoćeš sa pjevom, to hoćeš sa miješanom. Reci teta. Miješanom. Miješanom i miješanom. Pa zna kako, znaš šta zna reći? Maša. Meni sada Lorena maže palačinku, pa će onda tebi možda. Zašto kako mi je prelepa? Ko je prelepa? Lorena i mama. A vi dečki. Vi dečki niste ni za šta. A vi dobe bracanke. Majša. Majša. Ali ti želiš Bojane kako nam priča? Medo. Medo. I Maša. A sve su uzmio Miro, ovu mala uzda. Maša. Majša. A reci Vito. Maša. Vito. Gdje je bato? Kako kažeš? Braco? Gdje je braco? Bati. Reci Vito. Hvala. Ide sinoć se kupati, penje su stepence i gori Vito. Odi hop. Odi hop. Sve si ti ukrao od sestre, sve i kile si joj uzao i godine, ona kao da si je samo pustila, aj. Sve si. Pone. Aj, ali. Pone. Jesi ti moje malo srce. Je li to moja seka? Jesi. Pa ja mislim da to meni mama moja rodila. Ne. Nego? Vidiš to moja. Što je to tvoja? Moja seka. Mama je joj rodila. Siniša dobije, žena mu namaže, Vito dobije, tetka mu namaže, ti si namaže sam. Jabuka. Čula te je sad. Ja. Bravo! Bravo, Siniša! Hoćeš, opa! Hoće mala sega gledat jabuku. Pa nije, najbolja cena je do 8. Ne, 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 ne. 9.5. Ja bi probao s 9.5 da bude u zeleno. Pa, ne, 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 bude 9.900, ovaj će gledao pa nek ostane. Lako spustiš. Stavi ti 9.900 pa ako je puno, posle 5 dana. Teb se pokazuje tata. Ma nije, ma nije, Vitali, makni ruke. To nije piva.